Dobar dan, vreme je za najnoviji Grand News. Sredila sam sve svoje plakare i očekujem da sredim svaki kutak u svojoj kući. I najbitnije je da se pridržavamo svega i da ljudi stvarno imaju svest o tome i da ne razmišljaju, jao pa meni neće to ništa. O, dobro veče, dobrodošli, izvolite. Evo, ako me pitate kako provodim svoje slobodno vreme i u karantinu, reći ću vam da provodim kao što provode najverovatnije sve domaćice širom sveta. Bavim se sobom i naravno svojom porodicom i svojim domaćinstvom. Sredila sam sve svoje plakare i očekujem da sredim svaki kutak u svojoj kući i naravno u svom dvorištu. Pri tome nisam zaboravila nikakve fizičke aktivnosti, kao i naravno jednu dobru atmosferu da pravimo u našoj porodici. I ono što je recimo veoma važno za mene, a to je da sam se vratila nekoj svojoj kuhinji i kuvanju, gde najviše sam posvećena tome da kuvam domaća jela. Nada Obrić sluša sve savete i pridržava ih se, a u međuvremenu nešto ukusno iskuva. Joj, kako ću sama, kroz vatre života. Legenda narodne muzike Nada Obrić otkrila nam je u telefonskom razgovoru kako provodi dane u izolaciji usled pandemije koronavirusa. Kako mora i kako treba. Strogo poštujem sve upute i strogo se pridržavam. Ponosna sam i na državu, i na narod, i na ljekare, i na organizaciju cijelu. Baš onako, na brigu svih okolo, tako da, eto. Šta je to čime ona održava zdrav i vedar duh u ovim teškim danima? I da li svake večeri aplaudira medicinskim radnicima sa svoje terase? Tako je. Raduje me beskrajno, me raduje i baš sam ponosna negdje na nas. I mi smo jedan u stvari sjajan, smo mi narod, govorim u globalu. Preživjeli smo mi dosta toga, preživjet ćemo i sada. Bitno je da evo, pratim naravno sve moguće vijesti i uputstva i prosto je dirljivo kolika je briga i koliko se svakom detalju vodi računa, svakom pojedincu i tako dalje. Sad naravno ima i onih koji, eto, nažalost, nešto ne poštuju, ali dobro, to je valjda tako to. Još me boli jedna stara rana, jedna rana iz minulih. S obzirom na njeno zdravstveno stanje, spada u grupu najugroženijih građana. Da li kod nje postoji veća doza straha? Naravno da postoji. Ja sam, spadam u tu najrizičniju moguću i nemoguću grupu. Tako da, ali ja sam u suštini nemirnog sam duha. Ja sam navikla svaki dan da šetam, da izlazim i tako dalje. Ali, s druge strane, sam beskrajno disciplinovana. Pogotovo kad je ovaka situacija, kad je država sva u panici da nama pomogne. I kad vidim koliko se sve to do perfekcije, do mimo granica mogućnosti državnih se sve radi da se omogući i da se proba suzbiti to zlo koje je, eto, obuzelo cijelu planetu. Čime se sada zanima kada je zatvorena u četiri zida i ne sme da izlazi nigde iz stana? Pravim slatki kupus sa fle. Čim dođe leto, Saša Kapor voli da se skine i pokaže svoje telo. Koliko to smeta njegovoj Nikolini. Hej, ti pitam te, ko će sve moje?
Nikolina i Saša Kapor bili su gosti poslednjeg specijala kod Saše Popovića, skockani od glave do pete, pa izgledalo kao da su sišli sa modne piste i spremili se za slikanje modnog editorijala. E, vidiš, dobra ti je ta ideja, da. Pa generalno Nikolina više voli da se slika nego ja, ali ona uvek onako bude taj inicijator da organizujemo bilo kako slikanje ili nešto i ja u tim trenucima ono gorim, što moram danas da se slikam, što ova morate šminka, što mora frizura, ali sve kad uradimo to i kad sve to prođe i kad dobijemo slike ili tako nešto, onda kažem jao, hvala ti ljubavi što si me naterala. Konobaru duže stari, sipa još jednu na račun stavi. Sa prvim zracima sunca poznato je da Saša voli da se slika go do pojasa, a i u kupaćim gaćama. Kako na to gleda Nikolina i kakvi komentari dolaze posle do nje? Pa moram da ti kažem da dosta mojih prijatelja, čak i muškog pola, šalju poruke pohvalne za Sašin izgled. Meni to ne smeta, tako da sve je do njega. A da je potrebno da postoje te... Hvalospjevi jeste, mislim da je svakoj ženi to imponuje kad ima muškarca koji dobro izgleda. I muškarcu obrnuto. I obrnuto, da. Kada je Nikolina u pitanju, ona je uvek slovila za ženu od stila, tako da Kaparu svakodnevno stižu pohvale na račun njegove lepše polovine. Da, meni non stop onako devojke ili lupam kad me sretnu negdje ili tako nešto, kažu jao kako ti je žena lepa, pa ona je prelepa, ona je... Mislim, meni to stvarno ne smeta, meni to imponuje. Meni imponuje što imam lepu ženu pored sebe, jer samim time na neki način i ona mene motiviše da budem što bolje. Hej, ti pitam te, ko će sve moje rane da sašije? Hej, ti pitam te, što se desi ljubav kad prestane? Srećni su što je njihov duet Ljubav kad prestane za kratko vreme našao put do publike i da je njihova priča podstakla mnoge da se zamisle da li ljubav može da prestane. Mi smo presrećni stvarno što je pesma naišla na takav odziv i da se ljudima ne sviđa, nego bukvalno presviđa im se i već onako šalju nam i te neke snimke što prave i kad se voze i pevaju i te deca nekad slali, tebi su slali snimke. Da, jeste. Zaista je pesma zaživela i nikada, evo iskreno, nismo imali tako, mislim, ja govorim sad u svoje ime, da sam imala toliko pozitivnih komentara kao za ovu pesmu. Zaista je nekako fenomenalno se kotira kod ljudi. Međutim, situacija u svetu je malo usporila njihovo kretanje, pa ne mogu na terenu da osete kako publika reaguje na pesmu. Sad je malo ova korona i situacija napravila pometnju u smislu kad je uživo izvodimo pa da vidimo tu reakciju, ali eto, nadam se da će ljudi još više da slušaju Ljubav kad prestane ili kako smo je sada preformulisali, Ljubav u doba korone. Ne mogu ja protiv sebe. I oni apeluju na sve da ostanu kod kuće i pridržavaju se uputstava. Mi kao javne ličnosti imamo tu neku obavezu jer nas prati dosta ljudi i tako dalje. Imamo tu priliku da budemo i na televiziji gde može širok spektar ljudi da nas i gleda i sluša. Moramo da budemo ti inicijatori, da apelujemo na ljude da trebaju da se pridržavaju tih nekih osnovnih stvari. Ja opet kažem u drugu ruku, ako je trebala korona da nam se desi, da bi znali da moramo peremo ruke posle WC-a, onda je to tek prestrašno u stvari da vidimo u kojoj sferi je naše društvo i u koju sferu je sve to otišlo. Ali najbitnije je da se pridržavamo svega i da ljudi stvarno imaju svest o tome i da ne razmišljaju, jao pa meni neće to ništa, mene neće. Možda neće tebe, ali ne daj Bože nekom tvom najbližem da se desi i to je veliki stres za sve ljude. Mislim da, upravo je Saša što kaže, mjera predostrožnosti generalno treba da postoji i da budemo svjesni i savjesni. Da, i kolege, manite se korona kavera i to da snimate, jer to je bukvalno da. Vrata svog doma otvorio nam je pevač Dragi Donić. O, dobro veče, dobro došli. Izvolite, Sweet Donić, jer ja sam Dragi Donić.
slike jako, jako volim i donosim ih sa raznih putovanja. Ovo je jedna prelepa slika koju sam nabavio u Austriji. Ovo je recimo kad sam bio na Kubi, ali ovo je bio samo papir koji je bio umotan. To je zaista čak jedna od najljepših slika koju imam u stanu. Ovu lampu sam, da budem iskren, našao. Ovaj gramofon sam kupio u radnji s antikvitetima. Njegovo poreklo je holandsko. Mislim da potiče iz 1930 i neke godine. To je inače slika od moje bivše strine, Jelene, koja mi je to poklonila. Inače ona je slikarka i meni se jako dopalo. Pogotovo zato što je to njen prvi work of art. Ne postoji magnet da se ovdje nalazi, a da ja nisam bio na nekom od tih mjesta. Kuba mi je ovako ostala u najvećem sećanju. Holandija mi je omiljena zemlja, tako da Amsterdam volim najviše na svetu. Moram dva puta godišnje da odem najmanje u Amsterdam, koliko volim taj grad. Mnogi prijatelji su mi rekli, skini ovo, šta si okačio. To su baš mjesta gdje smo sve i bili. Havana, tu je čitava mapa. Meni je to mnogo lepo, ako jedan lep detalj za kuću. To je sve iza Tine. Par puta sam ja to nešto i razbijao, pa sam morao da lepim, ali se ne primećuje. Pogotovo ova glava ovdje. Tu ima par slika od Olje Ivanicki. Za mene je jedna velika umetnica. Moram priznati, većina slika to nije, mislim, izgleda tako, ali nisu originalne. Već toliko novca ne može, mislim, retko ko može da priušti. Nisam ljubitelj slika mrtve prirode, ali ovo je jedina slika mrtve prirode koja se meni lično dopada. Ova lampa isto iz radnje antikviteta, kao i ovaj kovčeg. U tom kovčegu stvarno nema ništa. Ljubitelj sam i pehara, volim da pijem vino iz pehara kao pravi kralj. Ja imam bodeže, znaš kakve. Ovaj mi je jedan od omiljenih. Izričito za samoodbranu. Ovo sam kupio u Izraelu kada sam bio, na Hadžiluku inače, evo i na hebrejskom. To je kolekcija Barbre Streisand, skupljana godinama i godinama, i dok su postojale i kasete. Kuhinju sam inače spremio jer vi dolazite, a inače uvijek mora, mada evo nisam čak izdržao jednu šolicu da operem. Star telefon, inače to su stvari koje zaista nisu preskupe, ali su jako lepe za interijer. To bi bilo to, otkrio sam vam neke detalje, ali ja moram da idem na jedno snimanje sada, tako da morali bi da se rastanemo. Okej, vidimo se, ćao. Bye, bye. Toliko od nas za danas. Ne zaboravite da ostanete u svojim domovima. Und zum Schluss noch etwas fürs Herz. In Zeiten von Corona finden sich ja so viele schöne Ideen und Aktionen im Netz. Viele Musiker, die online Konzerte geben. Zum Beispiel die Musiker des Serbischen Nationaltheaters. Als Zeichen der Solidarität mit Italien haben sie sich per Videokonferenz zusammengeschlossen, einschließlich Dirigent. Jeder für sich von zu Hause und doch gemeinsam spielen sie die Partisanenhymne Bella Ciao. Andrea Solinas conducting for the Serbian National Theatre Orchestra. ¶¶